Ono što je preporuka trenutno naučne zajednice su 2 testa, od toga ćemo jedan danas da izmerimo i mnogo bolji test, zato što može svako da izmeri kod kuće i radi se o odnosu kukova i struka. Ajmo da izmerimo struk. Ok, struk je 79,1. Ajmo sad da izmerimo kukove na najširem delu. 121. Tako ćemo nešto da računamo. Sve izmere, ništa sad. 72, tačno. I uzima se taj odnos sa odnosom koliko je kod kukova. Podelimo 79 sa 121, to je 0,65. Ajde sad da vidimo gde me to kotira. Sve ispod 0,8 je bez rizika, je optimalno za žene. Od 0,81 do 0,85 je umeren rizik. Sve preko 0,85 se smatra da imate rizik od kardiovaskularnog oboljenja i tako dalje. Ovo je bilo vrlo zanimljivo i informativno, malo teže da sama sebe izmerim. Navikla sam nam neko meri pa malo sve klizi, no dobro. Pišite mi ako ste vi uradili ovaj test, koje su vaše brojke.